Ćao, ja sam Milica i drage devojčice, izgledam ovako i znate šta to znači? Znači da snimamo još jedne poruke za laku noć, što je serijal gdje ja čitam vaše poruke koje mi šaljete na Instagramu za laku noć. Ako vam nešto izgleda malo drugačije, to je zato što nisam stigla da napunim bateriju na kameri, tako da ovo snimam na telefonu. Ali ako vidim u editovanju da je ovo dovoljno dobar kvalitet, to znači da ću možda zapravo samo češće snimati, zato što jako često želim da snimam, ali ne snimam zato što nisam napunila kameru i onda ne mogu da snimam. Ali ako je ovo dovoljno dobro, onda ću možda još snimati ovako. Ok, preko što pređemo na poruke, da pričamo o tome šta radimo. Oprala sam kosu, očigledno. Ofarbala sam se dosta nedavno u ljubičasto, kao privremenom ljubičastom bojom, koja je krenula da se ispira, ali se nije isprala normalno. Isprala se na plavo, koja je sada krenula da prelazi u zeleno. Tako da oprala sam ljubičastim šamponom da pokušam da spasim stvar. No, svakako, kontam da ću uskoro opet uzeti neku ljubičastu farbu da pređem ovo, zato što ne izgleda baš sjajno. Ok, skontala sam da snimam na telefonu, znači nema sa čega da čitam poruke, tako da stani sekund da nađem neki drugi telefon da ga zapravo napunim. Telefon nađem, stavljam na punjač, tako da, hajde pređemo na vaše poruke. Pustit ću Instagram da odredi koje ću poruke čitati, tako da stavit ću na top requests i krenut ću redom šta mi izađe. No, dok čitam prvu poruku, naprskat ću svoju kosu ovim. Ovo je proizvod koji koristim bukvalno od uvek i obožavam ga i bez ovoga je nemoguće raščešljati moju kosu kada je u ovom stanju. Tako da uvek je naprskam ovim pre nego što krenem da je češljam. I za češljanje koristim ovu četku koja ima ovdje ovako malo neobične bolje, ne znam kako se kaže, ali da, uzela sam je iz DM-a i ovo mi je omiljena četka koju sam ikada imala. Fantastična je za sve, sem za feniranje. I poruka kaže: Ćao draga, pratim te već godinu dana i uvek kad bih imala neki problem ili pitanje u vezi nečega, gledala bi tvoje videe. Sad bi želela lično da se obratim, zahvalim na bitnim lekcijama što nam daješ, a većina preskače. Nema na čemu, vrlo mi je drago što si odlučila da se javiš. Zamolila bi te za jedan savjet, pomoć kako god. Nemam prave prijatelje i oni koji bi mi mogli pomoći, odlučila sam da se tebi obratim. Ok. Moji roditelji su razvedeni, živim sa mamom 100 km daleko od tate. Živimo mama, ja i očuh. Ove godine sam promenila školu, upisala sam moju školu iz snova u 3. godini, što je retkost. Vrlo mi je drago što si upisala svoju školu iz snova. Našla sam društvo koje nikad nisam imala, upisala sam kurse koje sam dugo želela i pored svega imam momka sa kojim sam već godinu i po dana i uspela sam da sredim život po onome što želim i volim. Sjajno! Ali tu je sad nastao problem. Moja mama me ne podržava u svemu tome. Ona nije želela da se prebacimo u drugu školu, očuh mi je u tome pomogao, ne podržava mene i mog dečka, mi smo u vezi na daljinu. Kaže da se razbacujem sa novcem koji dobijam od tate. Iskreno ja mogu da prepoznam greške koje uradim, ali ja mislim da nigde ne grešim. Svim mojim obavezama posvećujem podjednaku pažnju. Pre mi je govorila da sam asocijalna i da samo trošim vreme na gluposti. Imam osjećaj usamljenosti, tužna sam i jako mi je krivo što moja majka ne ceni sve što radim. Eto, to je moja priča, hvala ti puno što si je pročitala. Pa, ovdje svakako nemam dovoljno informacija da ti ne znam ja kako pomognem. I ono što je najbitnije, ne poznajem tebe i ne poznajem tvoju mamu. Ali, ono što ću ti reći jeste da mislim da, ok, možda tvoja mama i ti imate neka drugačije uverenja, prosto ona misli da bi ti trebalo na drugačiji način da se ponašaš, kako god, ali ovo je tvoj život i ti treba da ga živiš onako kako ti hoćeš i onako kako tebi prija. Opet, ja ne znam da li tvoja mama ima neke druge razloge zašto ti govori to što ti govori, da li možda misli da ovo što trenutno radiš nije za tebe sigurno iz nekog razloga, da li te stavlja u neku opasnost, bilo šta tako. Tako da, stvarno, ne mogu sa te strane da kažem ko je u pravu, ali ja vrlo čvrsto verujem da svaki konflikt može da se razreši razgovorom, tako da mislim da treba da samo sedneš sa svojom mamom i iskreno, otvoreno popričaš sa njom i kažeš joj ja vidim da tebi smeta što ja radim to i to, ali meni ovo znači to i to. Šta je tačno tvoj problem sa time? Da li postoji nešto drugo što možemo da uradimo, nekako da to razrešimo, da se zapravo slažemo i da me ti podržavaš u mojim izborima, zato što bi to meni veoma značilo. I sigurna sam da tvoja mama tebe mnogo voli i da želi ono što je najbolje za tebe. I ako joj kaže šta ti je bitno, da će te u tome podržati. Ok, sljedeće, krema za lice. No, znači ja sam uradila
nešto što je pametna financijska odluka, za razliku od većine mojih financijskih odluka. Ja sam ranije koristila neke mnogo fancy kreme za lice koje koštaju previše. I onda sam jednom ponesla mi krema, išla da kupim kreme i mislim se, ajde sad umjesto da odem u Sephoru, da odem u DM i umjesto da puknem, Bog zna koliko para, da puknem 2000 na neke dobre kreme koje su u tom rangu, zato što nemam posebno problematičnu kožu i ne treba mi ništa fancy. Tako da, u posljednjem ja koristim ovaj Hydra Skin Effect. Imam noćnu i dnevnu i zapravo su mi baš super. Tako da ja volim gel kreme i samo gel kreme koristim, sve ostale su mi, ne znam, ne volim osjećaj na licu. Ali ovu stvar stavljam svako večer i svako jutro i odlična je i baš je volim, nekako baš mi prija koži, vrlo mi je hidrirana, što je valjda poenta kreme. Tako da, dok to mažem, čitamo sljedeću poruku. To je prvo ću vjerojatno da pročitam, pa da onda se razmažem. Sljedeće pitanje kaže, ja mogu te nešto pitati. Možeš. Htjela sam te pitati da li je normalno da dobijem 2 puta menstruaciju u jednom mjesecu. Ja sam dobila 4. oktobra i trebala mi je do 7. A sad sam opet dobila da li je to normalno. Sada je sredina oktobra. Ne, to nije normalno. Ne da nije normalno da dobiješ 2 puta u jednom mjesecu, to je okej, zato što ako dobiješ prvi put početkom mjeseca i onda dobiješ sljedeći put kraj mjeseca, to je okej, zato što je možda prođe oko 28 dana. Ali ovo da dobiješ sa manje više nedelju dana razlike nije normalno i trebalo bi da odeš kod ginekologa da se posavjetuješ sa njima i prosto da provere da li je sve okej. Opet, ako si tek nedavno dobila prvu menstruaciju, onda je to vjerojatno normalno i tvoje telo samo još ne zna baš šta radi. Ali ako već neko vrijeme imaš redovne cikluse i ovo ti se desilo, onda idi posavjetuj se sa ginekologom. Ćao, imala sam prvi put, mislim na odnos, pre 3 dana zaštićen i plodni su mi dani. Od tada osjećam neki pritisak u stomaku kod jajnika. Šta to znači i da li je normalno? S obzirom da mi jajnici nikad pre nisu boleli tokom ovulacije. Ok, prvo ti i da jesi trudna, ti ne bi posle 3 dana osjećala neki pritisak. Tako da, koristili ste zaštitu i opet to, i ako osjećaš nešto, ne znači da si trudna, možda je bukvalno samo ovulacija, neki grčevi. Ako te boli, ako je neprijatno i ako ne prođe, nego smo nastavili da te boli, obavezno idi kod ginekologa što pre, da vidiš šta je i zašto boli, zato što ne bi trebalo da osjećaš pritiskanje oko jajnika. Ok, dok sad se radim ću da stavim balzam za usne i ovo nije ni na koji način sponzorisano ili tako nešto, ali mama moje devojke pravi fantastične sapune i prirodnu kozmetiku i između ostalog napravila nam je balzam za usne koji je vrlo, vrlo fin i hidrira i vrlo je, onako ne osjećaš ga mnogo. Da, možete da zapratite Olivije Prirodni sapuni na Instagramu, ima baš super stvari, tako da to je za usne. Sljedeća stvar, dok čitamo. Zdravo, izvini što ti pišem kasno, ali treba mi da s nekim podelim, pa ajde da krenem. Pa, bila sam 5. razred, ludo zaljubljena u dečka koji je bio 7. Volim te ludo zaljubljene u 5. razredu. Svi smo mi bili ludo zaljubljeni u 5. razredu. Počeli smo pričati, dopisivati se i sve i na kraju se desilo da smo ušli u vezu. Često smo se svađali i sve to zbog nekih devojaka. Prvo ja moram da primetim da mnogi od vas ne koriste tačke kad pišu poruke. Kao u cijeloj ovoj poruci koja je bukvalno zauzima ceo ekran, nema ni jedna tačka, tako da molim vas koristite tačke za kraj rečenice. No, priznajem, bila sam ljubomorna, također i on bio, bili smo tako skoro 5 mjeseci, raskinuli smo baš na moj rođendan, ali nema veze. Ajmo reći da sam bila u depresiji, na primjer, skoro 2 mjeseca i evo skoro se izvlačim iz depresije. Problem je što se on pojavio 4-8, ne znam što to znači, iza škole. Rekao mi je da dođem, došla sam, poljubio me, zagrlio i rekao da je bio budala što me ostavio. Ovo su datumi, okej. A 5.8. smo se dopisivali i pitao sam ga jel smo u vezi, on je rekao ne, imam devojku, izvini. A sad kad se polako izvlačim iz depresije, on dolazi u školu i svakog dana neka provokacija, a ja i njegov najbolji drug se baš odlično slažemo i on je ljubomoran zbog toga. Imali smo skoro 4 puta zajedno fizičku i nekoliko puta mi je rekao da mu se pop
kurac i ja stvarno ne znam šta da radim. Ne znam što to znači, ali okej. I usput je pričao s mojim najboljim drugom kako bi voleo da ima seks sa mnom i nekoliko puta me je pipao za grudi iz dupe, ali mislila sam da je to normalno, sve dok nije počeo da me pipa sve redovno i to je kraj. Okej. Meni je prilično jasno šta se ovdje dešava i najbitnija stvar, jedina koju treba iz ovoga da poneseš, jeste da ti ne treba da budeš s njim u vezi, ti ne treba da s njim pričaš, ti... Očigledno je cijela veza bila veoma toksična i nije ti odgovarala i treba tako treba da ostanete raskinuti. Also, ako ikada nekome treba da napišete poruku, da li smo mi u vezi, to je veoma loš znak, verovatno niste u vezi. Da, samo zaboravi na njega, molim te. Nije, prvo, nijedna veza nije vredna toga da ti padaš u depresiju zato što ste raskinuli. Znam da može biti teško, pogotovo ako ste mnogo vremena provodili zajedno, bili veoma bliski, ali sve to prođe i tvoj život se nastavlja i tvoj život nestaje samo zato što si raskinuo neku vezu koja je pritom bila i toksična. Ti se treba, umjesto da si u depresiji, ti treba da živiš svoj apsolutno najbolji život. Znam da ovo zvuči kao trivializacija prave depresije, ali ako sam bila tužna zato što si raskinula vezu, da, samo ne, mani ga se. Očigledno je bio budala, to zamajavanje, ne, bila je loša veza, završila si s njom, budi srećan zbog toga. Ok, sad treba da odlučim da li želim da uradim lokne ili ne, zato što ako da, sada je vreme. Hajde da ih uradim, hajde da. Mislila sam da ću reći ne, ali hajde da. Ok, dok pravim te lokne, odgovorit ćemo na ovo. Draga Milice, znam da dobijaš mnogo poruka, ali voljela bi da kažeš nešto više o samopouzdanju. Pošto pre sam bila samouverena i voljela da se slikam, sada je sve drugačije i dugo traje. Ne znam kako da promenim, ne ide, plašim se da se ta nesigurnost oseti i mnogo mi smeta. Ok, kao prvo ja sam već napravila jedan video koji mislim da je možda najbolji video koji sam ikad napravila na ovom kanalu. I zove se kao kako sam zavoljela sebe, mrzim svoje telo. I ono što želim da ponesete iz toga jeste da naša sredina veoma oblikuje to kako mi mislimo o sebi. Tako da ako je odjednom došlo da ne voliš sebe, moguće da se nešto promenilo u tvojoj sredini što je krenulo ta razmišljanja. Također, primetit ću da si rekla, imala sam samopouzdanja, voljela sam da se slikam, što znači da verovatno misliš na samopouzdanje u svoj fizički izgled i to kako izgledaš. To je cool, imati samopouzdanje u to kako izgledaš, biti samouverena, samo voleti kako izgledaš, voleti svoje telo, to je cool. I do toga ćeš, sigurno sam, doći opet u nekom trenutku. Možda sam se pogrešno izrazila. Voleti sebe, imati samopouzdanje, mislim da su dve različite stvari. Pogotovo kad pričamo o izgledu. Ja mislim da imati samopouzdanja znači da ili ti nije bitno kako drugi misle da izgledaš i šta drugi misle o tome kako ti izgledaš, ili da misliš da će oni, to ne pretpostavljaš da će misliti negativno, misliš da će i oni misliti pozitivno ili neutralno o tome kako izgledaš. Ono što nemam ogledalo, ne vidi se na kameri pošto sam skinula naočare, nemam pojma da li sam išta postigla ovim. Hajde da se nadamo da jesam. Idem da operem ruke pa se vratim da nastavljamo. No, da nastavimo. Tvoj manjak samopouzdanja dolazi iz toga što ti ne vrednuješ sebe dovoljno. To je vrlo jednostavno. E sada, ako ti stavljaš veliki značaj na fizički izgled, ne pričaš samo kod sebe, nego i kod drugih, onda ćeš ti stalno jače ocenjivati to i više kritički gledati sebe u tom pogledu. Ali ako se fokusiraš na tvoje druge osobine, na ono ko si ti zapravo kao osoba, onda ćeš manje pritiska stavljati na to kako izgledaš, manje ćeš kritički gledati i sebe i druge. Tako da želim da ti zadam vežbu. Hoću da uzmeš jednu stranicu sveske, bilo koju, bilo kakvu, i hoću da cijelu stranicu ispuniš time što ćeš pisati stvari koje voliš kod sebe.
to ne znači fizički izgled. Možeš da staviš i stvari koje se tiču fizičkog izgleda, ali piši sve. Znači, piši o tome kako voliš to što pamtiš reči svake pesme koju ikad čuješ. Kako voliš to što savršeno slažeš olovke po bojama kada ih izvadiš. Kako voliš to što se svi tvoji prijatelji dobro osjećaju kad su oko tebe. Voliš to što pamtiš brutalne viceve. Hoću da ispišeš cijelu stranicu takvih stvari. I hoću da okačiš stranicu na svoje ogledalo. I ne samo ti, već svi vi koji ovo gledate. Želim da to uradite i želim da nedelju dana kasnije mi sve pošaljete poruku na Instagramu kako se osjećate kada taj spisak gledate svaki dan kad se pogledate u ogledalo. Ok, odgovorit ću na posljednje pitanje i naravno namazati ruke, ovo se nikad ne menja. Body Shop, Mango, krema za ruke, apsolutno uvek ista stvar. Ovo je jedna stvar u mojoj rutini koja se ne menja. Pa, to i ovo čudo za kosu. Dobar dan, imam jedno kratko pitanje, to jest treba mi pomoć. Nemam mnogo godina, dobila sam pre 2 godine i razvijam se dobro, sve je super, ali ne pričam toliko o tome s mamom i sram me je, ali mi se desi da nekada dole krvarima da nisam dobila. Ne znam koliko je to normalno, bude malo krvi zaista i ne toliko često, da li to nešto znači. Nadam se da ste me razumeli, hvala u svakom slučaju. Ok, prvo želim da ponovim o stvarima kao što su vaše telo i odrastanje. Nikad ne treba da vas bude sramota da pričate sa vašom mamom. Većina problema koje imate, većina problema koje meni pišete, vaše mame znaju sve o tome i možete otvoreno da pričate s njima, da dobijete savjet od njih, da vam pomognu. Ja znam da je nekad neprijatno, pogotovo ako nemate toliko otvoren odnos sa vašom mamom, ali obećavam vam, vaše mame će samo da vam pomognu oko toga. No, krvarenje između menstruacija, onako kad vidiš par tačkice ili tako nešto, to se neretko dešava nekim ljudima, ali to nije baš normalno i trebalo bi da odeš kod ginekologa i da proveriš da li je sve ok. Ne treba da paničiš, nije nužno ništa strašno, ali ako redovno imaš ta krvarenje između menstruacija ili čak i ako je neredovno, ako se na svako malo desi, treba da odeš kod ginekologa i raspitaš se o tome. I ako te plaši kako izgleda ginekološki pregled, naravno imam video koji sam uradila sa svojom ginekološkim o tome kako izgleda pregled i sve o tome možeš ga naći na kanalu, tako da nemaš brige. To su sva pitanja na koja sam stigla da odgovorim večeras i da odradim svoju noćnu rutinu, koju definitivno ne radim svaku noć, radim samo kad snimam ovo. Možda bi trebalo ovo da češće snimam. Ako želiš da budeš u narednom segmentu poruke za laku noć, zaprati me na Instagramu @dragedevojčice i slobodno mi piši tamo. Jednom ću možda napraviti specijal da čitam poruke sa TikToka, zato što mi gomila vas piše kako ali ja nemam Instagram. Šta god, pišite mi na primjer na TikToku. Toliko od mene, hvala ti puno što si bila sa mnom i drage devojčice, vidimo se sljedeći put.